Gospodine Vučiću, prva poseta Beloj kući, bilo je planirano da se sastanete sa potpredsjednikom Josephom Bidenom, nažalost porodična tragedija porodice Biden vas je sprečila u tome, ali sastali ste se sa trećom osobom Bele kuće, ako tako mogu da kažem, savjetnicom za nacionalnu bezbednost Susan Rice, koja na neki način dosta poznaje Balkan s obzirom da je bila i ambasador u Ujedinjenim nacijama. Da li ste zadovoljni razgovorom? Ovo je meni prvi put da sam u Beloj kući i imali smo dobar, rekao bih veoma koristan, ozbiljan i odgovoran razgovor o budućnosti Srbije, o njenom evropskom putu i gospođa Rice je izrazila veoma, veoma, rekao bih, visoko mišljenje o našim ekonomskim političkim reformama, o, rekao bih, uticaju i očuvanju i političke i ekonomske stabilnosti kako u Srbiji, tako u celom regionu. Srbija će moći da računa na podršku Sjedinjenih Američkih Država. Kada imate podršku Amerike, onda mnoge stvari budu neuporedivo lakše. To je za Srbiju važno i za njen ekonomski napredak i za njenu političku budućnost. Mislim da smo do sada, iako je mnogo toga ostalo pred nama, dobrog uradili ovde u Vašingtonu. Ne zaboravite da smo sinoć imali večere, sastanke i sa, iako je to sve različito u Beogradu zbog 6 sati vremenske razlike, dakle, i sa Hojtijem koji je direktno zadužen za Balkan, za jugoistok Evrope, da ćemo ujutru biti sa Viktorijom Nuland koja je zadužena za celu Evropu, govorimo o State Departmentu, ćemo se vidjeti sa Tonijem Blinkenom koji je sada onaj koji u stvari je Acting Secretary of State, dakle, onaj koji zamenjuje Johna Kerrya u svemu, dakle, gospodin Biden zbog svoje velike lične tragedije nije u Beloj kući, ni u Vašingtonu, već u Delaveru, ali ćemo još da vidimo da li ćemo mi možda imati priliku da odemo do Delavera da izrazimo svoje saučešće i svoje poštovanje zbog smrti i tragedije, smrti Bo Bajdena, velikog američkog čoveka, kako mnogi kažu, verovatno bi bio i budući predsednik da se ova tragedija ne dogodila, ali svim što smo imali do sada, dakle, smo veoma zadovoljni, sinoć smo razgovarali sa Atosom Hochsteinom, njihovim glavnim čovekom za energetiku, rekao bih, za Evropu. Tek nam predstoje razgovore sa najvažnijim senatorima i kongresmenima, kako se to ovde... O tome ćemo upravo malo kasnije. Zanima me samo jedna stvar. Sjedinjene Američke Države naravno nisu članice Evropske unije, ali imaju veliki uticaj kada je u pitanju Evropska unija. Ima li Srbija podršku Sjedinjenih Država, evo nakon ovog sastanka, za otpočinjanje, odnosno za otvaranje poglavlja, pristupnih poglavlja? Mislim da će signal iz Vašingtona Evropskoj uniji biti signal podrške Srbiji za otvaranje prvih pregovora, za otvaranje prvih poglavlja. I mislim da je Vašington to nedvosmisleno i Susan Rice je u ovom razgovoru nedvosmisleno potvrdila podršku otvaranju prvih poglavlja Republici Srbiji. I ostalom, u Vašingtonu je i Johannes Hahn, sa kojim mislim da ću sutra na kratko da se sastanem. I prosto, kada imate američku podršku za to, onda je evropski put svakako neuporedivo lakši. Pomenuli ste sastanke u Senatu i u Kongresu, idete za nekoliko sati kod senatora Johna McCaina, sastaćete se predstavnicima srpskog, takozvanog srpskog kongresnog kokusa i ono što je zanimljivo, sastaćete se sa republikanskim, demokratskim kongresmenom Elliotom Engelom iz Njujorka, jednim od najvećih albanskih lobista, ako se tako može reći, ovde u Sjedinjenim Državama. Pretpostavljam da će Kosovo tu dominirati. Mislite li da se može bilo šta postići, osim da se konstatuje da se slažete o tome da se ne slažete? Da sam polazio i da sam želeo da vodimo takvu politiku u kojoj se nikada ne bismo sastajali, ne bismo razgovarali sa onima koji drugačije misle ili mnogo drugačije misle. Mislim da nikakve rezultate ne bismo postigli. Mislim da je gospodin Engel zadovoljan, već sam čuo od ambasadora Kirbija što ćemo imati priliku da razgovaramo. On će izneti svoje stavove, mi ćemo izneti naše, ali sam siguran da će, on je bio jedan od koautora, kopotpisnika i ove rezolucije za slučaj Bitići, dakle, ali bez obzira na to, ja mislim da razgovor je lekovit, razgovor je uvek dobar i mislim da će on imati drugačiju sliku o Srbiji i mislim da dobrim rečima i našim planovima i našim idejama možemo da menjamo i
njegova stavove, njegovo mišljenje, iako je sasvim sigurno da se oko mnogih stvari nećemo složiti. Ali mislim da je to dobra stvar i da na takav način kada uđete hrabro, da razgovarate ne sa onima koji vas vole, jer kad biste sa njima razgovarali, onda ništa i ne postignete, već sa onima koji obično imaju drugačije stavove. I ova poseta nije laka upravo zbog toga, jer kao što vidite i sami, to je, rekao bih, najteži put koji smo izabrali, ali taj najteži put rezultate donosi. I ono što želim da kažem, to je da Amerika veoma, veoma poštuje ekonomske reforme Republike Srbije, nivo fiskalnog deficita koji smo osigurali u prvih pet, već sada mogu da kažem u sasvim sigurno i prvih šest meseci, dakle u prvih pola godine 2015. I to je nešto što nam na zapadu donosi ogroman kredibilitet i mnogo veću podršku nego što smo ikada imali.